Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu vlogova. U ovoj epizodi govorimo na vaša pitanja. Zapravo sam internet upao. Zapravo se Wi-Fi ljudi upali. Što sam ja krenio objavljivati video, ljudi, ja sam poludio. Ljudi, ja poludio. Prvo pitanje od Hrvoja Medveda. Zašto pričaš tako tiho? Pričam teško, ja pričam normalno, ali moj mikrofon ne valja. Moj mikrofon ne valja pa zvuči ko da tiho pričam. Pričaj glasnije, hvala, pričaj glasnije. A znam to. Zašto snimaš na YouTube? Ja snimam na YouTube da vas zabavim, to je uglavnom. I da meni ne bude dosadno. Ali uglavnom da vas zabavim. I zadnje pitanje je Lovrex ML. Zašto riba pliva kad slon ne može letjeti? Please odgovori i pozdravi me u klipu. Pozdrav za tebe Lovrex ML. Zašto riba pliva kad slon ne može letjeti? Riba pliva zašto ima peraja i može disati po vodu. Slon ne može letjeti jer nema krila. I malo je debel, previše. Tako da to bilo to ljudi za ovu epizodu. Lajkajte video. Imam 33 subscribera. Hvala vam ljudi na tome. Moram vas zahvaliti. Hvala svima i to bilo to za ovu epizodu. Nas uživali i vidimo se na narednoj epizodi. Pozdrav!